21-godišnja Katarina Arsić iz Kruševca rođena je bez leve noge. Iako nije životno ugrožena, proteza koju godinama koristi utiče na njeno zdravstveno stanje, ugrožava joj kičmu i samostalno funkcionisanje. Zbog toga joj je potrebna proteza sa mikroprocesorskim kolenom, za koju je potrebno 5 miliona 450 hiljada dinara. Ja sam rođena bez noge i sa 9 meseci počela sam da nosim protezu. Taj model proteze koji ja nosim dosta je jednostavan i kako sam rasla, tako su rasle moje potrebe za boljom protezom, tako da sad kao studentu treba će mi veća nezavisnost i sigurnost i uz pomoć fondacije Budi human pokrenuta je akcija prikupljanja novčanih sredstava za tu bolju protezu sa mikroprocesorima i sa kolonom koja se zove Silek 4. Katarina uspešno studira francuski jezik na Filozofskom fakultetu u Nišu. Veoma je društvena i ima veliku podršku prijatelja i profesora. U suštini od uvek sam živjela normalno. E sad trebalo je samo da se prilagodim svemu. Nisam mogla da radim sve kao i neki drugi. Samo je bila stvar prilagođavanja. Tako da recimo neke stvari nisam mogla, neke sam mogla ali na drugačiji način. Naprimer, hod po uzbrdici i nizbrdici mi je nezgodan. Ili kad je poledica, tad ne mogu da hodam. Moje želje su da završim fakultet, da se osamostalim što je više moguće, da probam da napredujem i u poslu i ne znam, da sve to bude nekako brže. Roditelji ove hrabre devojke kažu da nije uvek bilo lako, ali da ni jednog trenutka nisu posustali. Ona jeste normalna devojka, to su priče, samo razgovor, razgovor i razgovor, da ona to shvati i kao mala vrlo brzo je shvatila da nije ništa drugačije od druge dece, sad to što neke stvari je mogla, neke nije mogla, ali u principu najviše razgovor. I mi kao roditelji, i ona je uspela da dođe do nekog stadijuma gde je ono što se kaže sve kako treba. E sad postoji taj problem, znači da može dalje samostalno da živi, jer mislim ne može roditelji non stop da budu uz nju. Na bilo koji način da se to olakša, znači sve što može da se uradi, a to je sad trenutno ta proteza koja bi joj stvarno puno značila. Do sada je preko mnogobrojnih humanitarnih akcija prikupljena trećina iznosa potrebna za kupovinu novog pomagala za Katarinin sigurniji hod.